Da se zna majstor, brate. Ko je datum, ne znam datum je. Da ne misli da je sve isti dane, znaš. Pa, prepadne će predislice. Kuku. Majko. Čekaj, moram spustiti telefon. Ovaj ga proguta. Moj brate. Evo ga, brate, vidi ga. A ovo su, brate, Prsti su mali, nisu veliki, to je bitno. Mjehur sam mu izbacio. Pozdrav, braćo. Bravo. Samo sportski. Ekstra, digni ga još jednom. Bi mogao da izvučem sliku pa sam rekao. Tako. Nije nešto, ali... Dobar. Ekstra. Dobar.